Na humanitarnom muzičkom koncertu u Domu kulture u Starim Banovcima, koji je održan za desetogodišnju Ivanu Đorđević, prikupljeno je 49.640 dinara. Ivana vidi samo senke, a kako bi joj se poboljšao vid, potrebna joj je operacija na očnoj klinici u Bostonu. Pripremili smo bogat i raznovrstan muzički program na kome je učestvovala i sama Ica na početku, a pored toga hor osnovne škole Slobodan Savković, kao i gosti, a to je Kud izvori Starih Banovaca, crkveno pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca i učesnici sa Mijetini Festa iz Stare Pazove, iz Boško Poković Pinki i Vere Miščević Belegiš. Školski raspust nije bio prepreka da se učenici odazovu i svojim učešćem na koncertu pod nazivom Da snovi krila dobiju pomognu maloj Ici, kako je inače svi od milošte zovu. Ovo je već treći put kako pomažemo našoj maloj Ici. Večera smo otpevali pesme Cheap Thrills, Kad snovi krila dobiju, Pokreni čaroliju, i ja sam takođe pomogla maloj Ici pevajući pesmu Kad sam sama sa Mijetine Festa, gde sam osvojila nagradu za scenski nastup. Došla sam ovde da se svojim pesmom 101. put sa koje sam pobedila na Mijetini Festu upotpunim ove veče i da izmamim ljudima osmeh na lice, i došla sam da pomognem malo Ivan. Uvek se odazovemo pošto hoćemo da pomognemo drugoj deci koje nemaju novac za operacije. Ja kao dede jednostavno mogu ovo da uradim, da pevam, da skupim dovoljno novca za tu operaciju. Ivana je do sada već operisana i rađeni su joj laserski tretmani kako bi joj se uklonilo crvenilo sa lica, a na klinici u Bostonu se leči od 2012. godine. Operacija koja sledi košta oko 30.000 dolara. Ovo je jedan prelepi događaj koji organizuje osnovna škola Slobodan Savković. Ja im se zahvaljujem, direktoru, svim zaposlenima, svim učenicima, svima koji su došli ovde na ovu priredbu. Mnogo nam znači, potrebno je za odlazak u Ameriku je potrebno jako puno sredstava, a svaka pomoć je uvek dobrodošla i zaista im se zahvaljujem od srca. Pored toga što mora da se bori sa tumorom i sa oslabljenim vidom koji je počela da gubi još u trećoj godini, Ivana savesno ispunjava svoje školske obaveze. Odličan je đak i ide u muzičku školu, a njena novogodišnja želja je skromna. Volela bi najviše da dođe Deda Mraz i tako, da se ja upoznam sa Deda Mrazom, ali to ne može. Na zakazanu kontrolu i sledeću operaciju Ivana bi trebalo da otputuje u maju sledeće godine. Njena majka dodaje da su do sada, zahvaljujući humanosti mnogih ljudi, uspevali da prikupe neophodna sredstva, pa se nada da će tako biti i ovog puta.